Ja mogu da pokušam da pričam srpski, ako Super. ti želiš. Naravno, to je još bolje. To je super. Ja sam Alina i Da. ja sam iz Rusije. Hi. Hi, Alina. Just maybe to start with saying that my name is Borko. Even though the YouTube videos and the YouTube lessons, I would usually say Boko because it's easier for students to say to say it. I understand. I can relate to that. Da. Especially the ones that don't roll the r, the r. Yeah. But yeah, and yeah, you wanna tell us your name again? Of course, I know it, but for everyone else. Ja mogu da pokušam da pričam srpski, ako Super. ti želiš. Naravno, to je još bolje. To je super. Da. Super. A da li mogu da pričam sa tobom na ti ili vi? Molim te, naravno, na ti. Ok, Na ti, super. naravno. Ja sam Alina i ja sam iz Rusije. Super, super. Hvala ti što si došla, Alina, i što si željela da pričaš sa mnom. Da. Da. Mislim da će biti super i za druge ljude da vide da mogu pričati srpski. Ja nađem se, da. Da. Trudiš se? Maybe you wanted to say like or... Da. Trudim se? Like trudim you're trying? se, da. Pokušavaš? Da. Da. Da, super. Koliko dugo si ti u Srbiji? Ja sam došla u Srbiju u aprilu prošle godine. Pre toga moj suprug je došao u Srbiju, u Beograd. Došao u Srbiju? Da, zato što on je našao posao ovde. I poslije njega, ja i moja ćerka, mi smo došli u Beograd. Da, super. Tvoj srpski je odličan. Da, zvuči super. Ja ne slažem se, ali ja pokušam, da. Da, pokušavaš. Da, baš lepo zvučiš. Da, tvoj srpski zvuči super, da. I, da li si učila, mislim, da li si išla na neki kurs ili učila online sa nekim nastavnicima? Ja pre Srbiji ja nikad nisam učila srpski. Ja sam učila nemački u univerzitetu. Sad da, učim srpski i ja učim srpski oko 7 ili 8 meseci. Ja sam imala kurs srpskog u školi, kako se zove, srpskog jezika. I poslije toga ja imam časove srpskog jezika sa mom drugom. On je Rus, ali on priča srpski idealno. On voli Srbiju, Balkane. Voli Balkan? Balkan i on je fan Srbije, voli sve. Da, on je fan Srbije. Da, on voli riblu čorbu. Da, cool, da. Električni orgazam i druge grupe. I kad ja, na primjer, pričam sa Srbami ovde i ja kažem, na primjer, ja znam grupu riblu čorbu, oni mlade Srbe kažu, ja ne znam šta je to, a on zna. Da, te dve grupe su možda malo manje poznate ovim mlađim ljudima. Da, naravno. To su klasične rock srpske grupe. Da. A ja volim pesme Igra rock'n'roll, cela Jugoslavija. Da. Odlična pesma. Da, ja volim tu pesmu, da. I te, kako ih mi zovemo, XU grupe,
Da, Ex-Jugoslavije, da? da, kao ex-ju, Mhm. da, kao neki pravac, neki žanr naš muzički. Mhm. Tu ima mnogo lepih pesama, Mhm. da, bendova iz sad različitih zemalja, ali pre su bili svi Mhm. iz Jugoslavije, da. To je super pesma. Da. Jeste, jeste. Da li inače voliš da slušaš srpsku muziku? Ponekad slušam, ali mislim ja volim stari rock od američki ili engleski rock i to je to. Ali ja imam smešnu priču. Ja radim bliz kući Cece Ražnatović. Da, blizu Ja, Cecine kuće. Da. da. Ja nikad nisam vidjela Cecu, ali znam da to je njena kuća. Mhm. Da. To je negde na Dedinju? To je početak Dedinje. To je bliz stadiona Crvene Crvene zvezde. zvezde. Da. Mhm. Da, Ali to točno. je čudno naselje zato što tamo je stadion, kao šose, highway i velika kuća Da, Cecina. da, to je interesantno. Ja ne znam toliko dobro taj kraj. Niti Beograd uopšte, pošto sam ja iz To je Niša. čudni kraj, da. Da. A u kom kraju vi živite u Beogradu? Ja živim u Novom Beogradu i ja volim Novi Beograd više nego stari grad. Da. Iskreno mogu da kažem, zato što ja ne znam, možda Novi Beograd izgleda kao Moskva za mene. I ja imam malu čerku, a ovdje se nalazi mnogo igrališta za decu. Da. I moj stan je blizu Savskog keje, Da. blizu reki i to je odlično mesto za šetanje. Da. I svaki dan letim mi smo šetali svaki dan tamo. Jeste, to je mnogo lepo, da. I Da, to je čerka se super. može igrati i voziti Da, biciklu, da. ili rolere ili bilo šta. Jeste, da. I ljudi su ljubazni i kad oni vide Vasilisu, moja čerka se zove Vasilisa, oni su lepotica, čao, čao i tako dalje, veoma ljubazni. Da. Ja, to je super. Da, znači do sada ste imali, da kažem, samo pozitivne i lepa iskustva. Da. Pozitivno i lepo iskustvo. Ali ja mrzim saobraćaj. Ne volim tramvaj. Da. To je košmar. Jeste, to sam te baš teo pitati, pošto ti radiš u ovom drugom delu i moraš svakog dana putovati. Da, ja živim u Novom Beogradu, ali radim u Vračaru, bliz Svetog Save. Da, ja radim na Vračaru bliz Svetog Save. To je lepo mesto, ali ja dolazim do posla autobusom ili tramvajem i svaki dan nešto, kako se zove se, dosilo, nešto happens. Svakog dana se nešto desi. Nešto desi sa tramvajem, na primjer pada kiša i tramvaj ne radi. Duva vetar, tramvaj ne radi. Ne znam, sunce, tramvaj ne radi. I ja ne znam. Da. I koliko vremena treba od tvog bloka negde do posla? Od mog stana oko, ne znam, to zavisi od tramvaja, ako on radi i ja ne treba da čekam tramvaj dugo, obično 40 minuta maksimum. A ponekad kad duva vetar, na primjer, ili pada kiša, to je možda da bude, ne znam, sat i pola sata, na primjer. To je zavisi.
Sat i po, da, Sat i sat i po. po. Da. Da, razumem. Ali možda je to ipak ok. Mislim, bilo bi lepše da imamo metro ili da je nešto bolje organizovano, ali je... Ali u Beogradu se nalazi metro, to je izgleda kao S-Bahn u Berlinu, to je ne kao metro u Londonu, na primjer, ili u Moskvi, ali nešto slično. Da, kao S-Bahn, da, ali da. Samo nemamo onaj U-Bahn, nemamo onaj ispod zemlje. Da, U-Bahn ne, S-Bahn da. Da. Da li si ti u Rusiji živjela u Moskvi? Da, ja sam iz Moskve. Ti si iz Moskve? Iz Moskve, da. Ja imam veliki problem sa padežima. To je srpski jezik je sličan sa ruskim. Ruskom, ali on je također teški. Jest, I padeži to je neka košmar. Jeste, to svako kaže, da, to je svakom možda najteži deo, ali ja mislim da se ti sa njima nosiš baš dobro, zaista. Hvala, ne verujem, ali hvala. Da, definitivno, stvarno ti ide dobro. To sam samo primetio, taj deo gdje kad ljudi kažu iz, mislim pogotovo Rusi, kad kažu iz Rusiji, izgleda da je to ruski genitiv, a na srpski genitiv je iz Rusije. I onda zbog toga. A kod nas je u stvari lokativ u Rusiji. A možda je to na ruskom i isto? V Rusiji i iz Rusiji? Da, to je slično, da. Genitiv i lokativ. Da. Ja imam problem sa padežima u ruskom. Da. Ne mogu da kažem, nažalost. Da, to je isto normalno, znaš, jer ljudi ne uče svoju gramatiku, nego samo koriste jezik, to svi kažu i onda mi kažu na časovima, znaš, ja sam u stvari naučio svoju gramatiku učeći srpski, znaš. Da, baš dobro razumem. Da. I da, to je zanimljivo. Ali stvarno mislim da tebi ne treba još puno. Mislim, uvijek je dobro da se vežba i da se koristi jezik, ali ne treba ti... Da, ja koristim jezik svakog dana? Da, svaki dan. Naprimjer, ja imam srpsku dadilju. Lepo, da. Da, i ona je lepa, volim nju i pričam srpski sa njoj. Sa njom. I da, ja pokušavam da pričam srpski svaki dan na ulici, u banku, na primjer, u prodavnici, ali u Rusiji, možda ti znaš da mnogi Rusi koji su došli u Beograd, oni ne pričaju srpski i to je kao neka, kako se zove, joke između Rusiji. Šala možda? Možda šala, da. Kad neki čovjek, kako se zove, pitaju tebi, ti živiš godinu u Srbiji, da li pričaš srpski? I Rus kaže, kesa ne treba, dobro i hvala. I to je to. Da, čuo sam to je kao vic. Možda, da, kesa ne treba. Da, čuo sam to, da. To je otprilike kao kako objašnjavaš tvoj level, tvoj nivo srpskog jezika. Kesa ne treba. Moj nivo srpskog kesa ne treba, hvala. Da. Ali to je, nije istina, baš možda loše. Pa da, mislim bilo bi dobro, za te ljude bi bilo dobro, za njih da znaju, ali eto možda im to nije prioritet, nekim ljudima ne idu jezici. Možda. Teško je, neki ljudi su onako... Ja imam drugaricu, ona je također iz Moskve i ona je došla u Beograd možda prošle godine. I ona uči srpski svaki dan i ona priča
Odlično. Da. Ona nema akcent Mhm. i priča kao Srpkinja. Da, svaka čast. A ona uči srpski 1 godinu. Godinu dana. Ali ja mislim to je talent. Talenat, da. Da, talenat. Sigurno, da. Nažalost, ja nemam, ali neki ljudi ima. Alina, ja sam ovih, ne znam, godinu dana, možda i više, 2 godine, radio sa puno Rusa, ali ti si sigurno jedan od najboljih ljudi. Stvarno, ozbiljno. Jer neki, znaš, različit je taj talenat. Neki ljudi, pošto je sličnost velika između ruskog i srpskog, neki ljudi mogu to iskoristiti, pa mogu već od starta imati neko predznanje. Neki ljudi ne mogu ništa iskoristiti. Kao da su pričali kineski do juče. Znaš, totalno ne mogu ništa povezati. Ali i u jednom i u drugom slučaju potreban im je neki napor i ne mogu ni sa kim do sad pričati kao sa tobom, ja mislim, totalno bez neke kočnice, bez problema. Da neko i razume kao ti i da neko priča kao ti. Stvarno su potrebni meseci rada i učenja. Ja pokušavam, da. Da, ali ti si rekao da ruski i srpski je slični, manje više, da, ali to nije istina. Naprimjer, da, voda na ruskom je voda na srpskom, mislim to je to. Mi imamo puno slični reči ili rečenice. Naprimjer, pokušam ili pokušavam, to je I'm trying na srpskom, a na ruskom pokušam ili pokušavam nešto slično, to je I'm eating for a baby. Like a child is eating. Beba kušaje na ruskom. Okay. Da, ili, na primjer, to je loši primjer, ali želim da kažem, na primjer, ponos u Srbiji to je Pride, a ponos u Rusiji to je Proliv. Da, interesantno, da. Da, upravo si definitivno. Ja mislim da sam teo reći kompatibilni u nekom smislu. A u stvari kad mene ljudi pitaju isto, da li su ruski i srpski slični, ili kad neko kaže, ruski i srpski su baš slični, to je, ja mislim, odgovor na to pitanje je nekako teško. Nekako hteo bi da kažeš i da i ne. Definitivno ne, jer postoje jezici koji su i mnogo slični, slovenski jezici međusobno slični nego srpski i ruski, na primjer, i tako dalje. Ili kad čuješ nekog Rusa da priča ruski, ti ništa ne razumeš, možda nešto malo... Možeš da razumeš neke rečenice, da. Da, tačno, ali ne puno, da. I tako da... Ja i dalje ne znam koji je odgovor na to pitanje ili koliko su stvarno slični. Da. Ja se slažem. Da, upravo si. Pogotovo te reči koje su iste, kao mislim da su to homonimi, zvuče isto, ali imaju drugačije značenje. Baš je zbunjujuće za ljude. Da, i zvučalo bi mnogo čudno, znaš, kad bi upotrebila ponos kao značenje u ruskom, bilo bi čudno je, da. Ili, na primjer, ja sam bila u McDonald'su i ja sam željela sladoled sa džemom, na primjer, i ja sam pitala kanobara u McDonald'su, ja želim radnika u McDonald'su, ja želim da kupim sladoled sa prilivom, zato što ja sam zaboravila kao se zove to neko voće ili nešto. Da. I ja sam rekla proliv i on je bio srećan. Da, on je bio srećan, on se smejao. Da, puno. On se smejao, da. Da, to je samo jedno slovo, da, preliv. Da. Da. Što je u stvari srpski, odnosno ruski ponos, srpski A ja sam proliv, bila zla zato što
Da, to je greške, ali ti si u McDonald'su i možeš da razumeš što Sigurno, ja želim. sigurno da. Da, sigurno je mogu razumjeti, da, samo mu je možda bilo interesantno, da. Ali to je bilo smešno, da. Da, da. E, da li, a, da li mislite da, da ćete neko duže vreme ostati u Beogradu? Da li vam se generalno sviđa i htjeli biste da kažem, ostanete na duže? Da, naravno, Beograd dopada mi se i ja volim da živim ovdje i ja želim da živim ovdje dugo, možda uvek i zbog Mhm, toga učim srpski i ja da. želim da čerka mi ide u srpsku školu Mhm, mhm. i ja mislim da ja želim da pomognem nju kad ona ide u školu. Da joj pomogneš B- kad a, bude a, išla? Mhm. da, zato što, kao se zove, jake treba pomoć kad ona ide u školu, Da, da. jake? Students or children who go to school. A, kao đak ili učenik? Đak. Mhm. Da, đake treba pomoć. Da, đacima treba pomoć, Ne. da. Da, sigurno. A, da, i onda misliš, kad ti budeš znala srpski dobro, onda ćeš biti u mogućnosti da pomogneš i njoj. Naravno, da. Naravno. A, Srbija je super i Srbija je lepa i ja volim vreme. Vreme je toplo. Na primjer, u Beogradu, ja ne znam kako je vreme u Nišu, ali mislim relativno slično ili... slično. Da, isto. A, na primjer, sad je bio 19 stepeni, a u Danas? Moskvi mislim minus 19 stepeni. Da. Da, i Beograd je također super, kao ja sam rekla, ljudi su ljubazni, hrana je lepa, zdrava i volim srpsku hranu, ajvar je najomiljena hrana. Najomiljenija, da. Najomiljenija hrana. I ja kupujem ajvar svaki dan. Da, ja volim ajvar. Da. Da, kako se zove maslac? Kajmak je super. Da. Kajmak, čevapčići, pleskavica i tako dalje, sve je super. Da, drago mi je. Još jedna stvar koja je važna također, da Srbija je odlično mjesto za Ruse, da? Za Ruse, zato što Srbija ima dobre zakonske uslove. Regulativu neku? Možda regulativu za život stranaca. I to je relativno, za Rusi to je relativno lakše da, kako se zove, dobijem boravak. Da. I ne treba viza. Da. Tačno. Da, u tom smislu, pravnom, zakonskom smislu je definitivno Srbija jedna od najlakših destinacija. Možda. I Srbija je, mislim, to nije drugi deo sveta, to je blizu Rusije. Da. To je možda 3 sata iz Beograda do Moskvi. Do Moskve? Do Moskve, da. Da, što je stvarno malo u odnosu na neke druge delove sveta, da 3 sata je stvarno... 3 sata je potrebno možda kolima, odnosno autom od Beograda do Niša, možda malo manje, ali da, to je... A ja nažalost nisam nikad bila u Nišu, ali ja želim da idem tamo. Da. A da li možeš da nešto preporučiš, šta mogu da gledam tamo? Da, šta možeš vidjeti u Nišu? Da. Pa u Nišu ima možda par muzeja koji su, da kažem, prepoznatljivi ili karakteristični za Niš, da ne kažem baš popularni, ali imamo arheološko nalazište Medijana i imamo jedan muzej koji se zove Ćele Kula.
Ja sam vidjela Čelakula, to je muzej sa, kako se, glavami, da? Da, sa lobanjama, da, koje Sa su lobanjem. uzidane. Da, Aha. ali to je onako da kažem u tom nekom smislu poznato, ali inače možeš prošetati Niškim kejom. On je isto, možda nije verovatno lep kao Savski kej, ali meni je isto lepo tamo, pogotovo kad je lepo vreme. Tvrđava Niška je lepa isto kad je, znaš, lepo vreme, unutra je veliki prostor kao jedan ogroman park sa kafićima, Super, deca se super. uvek igraju, tako. Tvrđava, da, sigurno kej i također ima puno kafana i restorana, tako da i hrana lepa. Bilo gde, ja mislim. Tako da jedan vikend, ne treba ti više, ali možda Da, 2 dana. to zvuči odlično. Da, naravno. To bi bio lep vikend da provedeš Da, ovdje. ja se slažem. Zvuči odlično. A ja sam bila u Subotici, Mhm. to je blizu Mađarskoj. Da, blizu Mađarske. Mhm. Da, Mađarske, i Subotica je veoma lepi grad. Jest. Mali, ali lepi. I ja također sam bila u Novom Sadu, Mhm. to je blizu Beograda. Da. I to je, ja ne mogu da kažem ništa o Novom Sadu, zato što on je kao mali Beograd. Mhm. Da. A Subotica to je druga priča. To izgleda kao možda mađarski grad. Da, razumem, da, takva je možda arhitektura, takve su Da, arhitektura nije slična kao u Beogradu i ljudi pričaju neki drugi jezik. Oni pričaju srpski, ja razumem da to je srpski, ali to je možda neki dijalekt ili možda neka druga reč. Da, možda imaju malo drugačiji akcenat u odnosu na ljude u Beogradu. Također je dosta drugačiji akcenat nas koji živimo na jugu Srbije u odnosu da li na... možeš da kažeš nešto na južnom akcentu i da li možeš da daješ neki primer, na primjer kao čovjek priča u, ne znam, Beogradu i kao čovjek priča u Nišu? Da, pa ja mislim da je tu najveća razlika u akcentovanju i u Beogradu ljudi više akcentuju, pogotovo kad je duža reč, na prvom slogu, a ljudi na jugu Srbije akcentuju negde na sredini ili na kraju reči, što je možda slično ruskom ili crnogorskom. U ruskom to je zavisi od reči. Pa da, naravno. Mislim, ja ruski ni ne znam, nego samo ovako generalno kažem. Naprimjer, to je karakteristično za glagole, na primjer, pogotovo kad imaš neki glagol u prošlom vremenu. I onda, ne znam, nastavio ili nastavio. Znaš, ja razumem. Pokušao. Da. A da li imate mnogo dijalekta u Srbiji? Dijalekata mnogo. Dijalekata mnogo? Pa ja mislim da ih ima, da, mislim ne znam da li je mnogo prava reč, ali definitivno ih ima. Velike razlike u rečima, u načinu na koji sastavljaš rečenicu. Naprimjer, ljudi Niš je možda neka granica, da kažem, gde ljudi i dalje pričaju normalno, mada ljudi misle da i u Nišu se priča mnogo drugačije, zato što u stvari ima ljudi koji su iz južne Srbije došli u Niš i onda pričaju totalno drugačije, ali ja bih i dalje rekao da je Niš neka granica gde se priča neki manje više standardni srpski. Onda kad kreneš na jug prema Makedoniji, na primjer Vranje, odnosno i pre Vranja ide, ne znam, Leskovac pa Vranje, i taj ceo deo ima totalno, to su reči koje su skroz drugačije, baš drugačiji dijalekt. I prema istoku ljudi koji, ne znam, možda taj deo gde je Dimitrovgrad ili taj istočni deo gde pričaju nešto što je Pirot također. Nešto što je možda... A Pirot to je neki grad?
Jeste, Pirot je isto grad, Aha, mali grad, da. Neka mešavina srpskog i bugarskog na tu stranu. aha, aha. Da, baš onako To drugačiji je dijalekt. zanimljivo, da. Da, A da. da li su bugarski i srpski slični ili ne? Jesu. Jesu. A, Oni stvarno jesu mhm, slični. Da. mhm, Ja bih rekao možda, ako računamo srpski, hrvatski, mhm, bosanski, crnogorski kao, mislim da sad ne kažem ništa jer bi neki, znaš, se ljudi naljutili, ali da ta 4 jezika ne računamo, pošto su ono mhm, generalno skroz isti ili mnogo mhm, slični, da njih uopšte ne možemo ni upoređivati jer su previše slični, da tako kažem. mhm, Posle njih, ja bih rekao da je makedonski možda najbliži, mhm. drugačiji jezik, ali mnogo, mnogo sličan, i posle toga odmah bugarski. A ja mislim ljudi iz Makedoniji, Makedonije. Makedonije, Mhm. oni imaju akcent kao u Rusiji. Ja Možda. sam vidjela jednog čovjeka iz Makedonije i i on ima neki akcent kao, na primjer, ja. Vi kažete lepo, a ja mogu da kažem lijepo, zato što u Rusiji mi ne kažem, ja ne znam kako se zove na engleskom, na srpskom, to je moj primjer, lepo, da Mhm. li ti čuvaš da lepo i lijepo. Da, čujem Ra- neku razliku, da. Da, Da. lepo i lijepo. I ona priča kao u Rusiji. Mm. Mhm. Meki jezik. A, Rusi da, je može aha. najmekiji od srpskog. Aha, ruski je mekši od Je srpskog. da, mekši. Da, i možete I napraviti mislim, bilo koji makedonski je također mekši od srpskog. Moguće. Zaista, Ja ne nisam znam siguran. istinu, ali mislim možda da. Moguće da zvuči sličnije ili Mhm, da bliže. Da, i u ruskom se može smekšati bilo koji konsonant, bilo koji mhm, suglasnik. Da. mhm, A u srpskom mi samo imamo n, nj i l, lj, mhm. i to je to, a koliko Ponekad, razumem, ponekad. da, u ruskom može mnogo više. Skoro Ali svi, da. znaš, ja sam htjela da a, ti kažem Da, da. da kad ja sam počela da učim srpski, ja sam imala veliki problem da, na primjer, u engleskom oni imaju mnogo različnih udžbenika, Različitih udžbenika, da. različitih udžbenika i mnogo različitih, na primjer, blogov na YouTube Mhm, i mhm. možeš da gledaš šta želiš. A u Srbiji, u Hrvatskoj i tako dalje, a, možda samo 2 udžbenika i oni su loše, mislim da oni nisu dobri i, Mhm. i to je to. Da. Ne postoji Nažalost, veliki izbor i da. i ja često gledam tvoj kanal, zato što ja učim srpski i treba Da, mi pomoć i tvoj kanal je super da. i ja sam htjela da zahvaljujem tebi na tvoj blog. Da ti se zahvalim. Mhm. Da te se Da ti zahvalim, se da. zahvalim, da. Na kanalu, možda kao YouTube kanal, da. Pa nema na čemu, da, drago mi je, zaista. Stvarno mi je drago da mogu pomoći i da, znaš, ljudi mogu učiti naš jezik, moj jezik na YouTube-u, da. Definitivno vidim i Ja to mi svi mislim kažu, to da. je teško da tvoj posao je težak, ali hvala puno. Nema na čemu, da. Da, naravno, da, i to isto ljudi To je kažu, velika potrebno je pomoć vremena. za nas. Da, ja to shvatam i zato imam motivaciju da to nastavim, sigurno. Da mi nije zadovoljstvo, ja to ne bih ni radio, jer definitivno jeste dosta zahtevno i vremenski i u svakom smislu, ali
isto dobijam neku vrstu zadovoljstva od toga, satisfakciju i drago mi je stvarno da pomažem. Da. Definitivno. Da, hvala puno. Ništa stvarno. I ne znam, mislim da te još nisam pitao ništa vezano za posao. Za posao, da. Ja sam se zaposlila kao financist u IT kancelariji Kompaniji. oko kompaniji. I to je to. Moj suprug radi u solarskoj industriji. Solarnoj industriji? Solarnoj industriji i ljudi nas pitaju da li vi radite u IT kao sve Rusi ovdje. On ne, a ja da. Ali ne kao IT čovjek, kao financist. Da, ne kao IT stručnjak ili ekspert. Da, ja nisam IT stručnjak, ali ja kao radim blizu. Da. Kao ekonomista ili tako neka vrsta? Da, kao ekonomista, da. Da. I ja sam tražila posao, mislim, oko 3 mjeseci. 3 mjeseca i na LinkedInu. Na LinkedInu. Ja sam pisala HR stručnici, mislim svaki dan. Da, ljudski resursi ili HR, mi isto kažemo HR. Da. HR svaki dan i posle 3 mjeseca ja sam našla posao. Dobro je, da, to za Srbiju ja mislim da to nije loše, pošto znaš nekad ljudi čekaju više. Da. Ja mislim to je odlična varijanta. Jeste, odlična varijanta. Da, dobro je ispalo. Odlična varijanta, da. I to je, da li je to srpska kompanija? To je srpska-engleska. Srpsko-engleska. Srpsko-engleska kompanija. Da, to je baš super. Da li tvoj muž radi u kompaniji koja je srpska vezano za solarnu industriju? Ona je također srpsko-mađarska kompanija. Da. I oni imaju kancelariju ovdje. Kako se zove, headquarters je u Budimpešti, a oni imaju također filijalu u Beogradu. Da, razumem. Kao možda glavna, da kažemo, kancelarija je tamo u Mađarskoj, a filijala ili još jedna kancelarija je ovdje. Da li znaš, ja sam htjela da kažem da ja sam bila iznenađena kad ja sam došla u Srbiju, da vino u Srbiji je baš lepo. I ono nije jeftino, nije skupo, ona košta možda, ne znam, 4-5 eura. I to je baš jeftino, ali ono je prelepo. Da, drago mi je da ti se sviđa, da. Ja mislim... A ja nije veliki fan vina, ali... Nisi? Ja nisam veliki fan vina, ali kad ja sam pila vino ovdje, to je bilo super. I letos ja želim da idem na vinariju, kako se zove, mjesto gdje ljudi kuvaju vino. Da ljudi prave vino. Prave vino, to je kao se zove, vineyards ili nešto. Vinarija, jeste. Vinarija, da. Imaju plantažu, vinove loze, imaju svu potrebnu aparaturu. Ja nisam znala da u Srbiji je mnogo vinarije. Da, mnogo vinarija. Mnogo vinarije. Da, to je interesantno. Da, možda u suštini ni ja ne znam koliko i gde ih ima. Mislim da je gore na Paličkom jezeru ili u blizini Paličkog jezera dosta vinarija. Sjećam se da smo tamo i bili jednom na nekom izletu 4-5 dana i baš smo spavali, imaju kao neki mali hotel, da kažem, i možeš tamo spavati i bukvalno vidiš
kad iz svoje sobe, ako imaš taj pogled na zadnji deo, vidiš plantaže, Super, vinove loze super. i možeš probati vino i imaju i svoj restoran i tako. Super, super. Da. To nije loše isto za jedan vikend, možda Paličko Mhm. jezero i neka vinarija A koja ja se sam nalazi čuvala tamo. nešto o tom jezeru. Da. Lepo je to za prošetati, znaš, isto za vikend. Tamo se ne možeš kupati, ja mislim, ali lepo izgleda Da za možeš da šetnju. gledaš, da. Da, I možeš da uživaš, da. tačno, da. Priroda u Srbiji je nešto, ne znam, baš lepo, prelepa priroda. Jeste. To je možda jedna od najlepših stvari koje mi imamo ili možemo da ponudimo. Da. Mala je zemlja, Ali priroda je super. Da. Ako budete imali vremena, stvarno postoje neki izleti koje možete napraviti i da stvarno uživate. Naprimjer, Dunavom možete krenuti do Golupca, tamo je isto lepa tvrđava i Da, ja sam Golubac. zaboravila, ja sam bila u Golupcu, to je Jesi? to je tvrđava. Tamo je, da. Da, baš lepo. Jeste. To je super. Neki moji učenici su mi pričali da su išli na krstarenje. A šta je to? Krstarenje je kad si na brodu, Aha. na reci. Da, i on onda... ima neki, kako se zove, excursion. Da, ekskurzija. Brodom Tačno. do Golupca, da. Tačno. Ja sam htjela da uzmem ovu excursion. Ekskurziju? Ekskurziju, da, ali ja sam se plašim da moja čerka Da joj ne bude muka možda na brodu? ne muka, ona bude ljuda na brodu. Da bude malo nestašna ili nemirna? Da. Nemirna, da. Ona voli da trče i ona trče brzo. I ona smeje kao, ne znam, devil. Smeje se? Kao đavo? Like a devil. Da. Ja sam bih htjela da gledam na tvrđavu, na reku, a ne trčem za njoj. Za njom. Svaku minutu. Razumem, da. Neke stvari moraš izabrati pametno, ili neke ekskurzije, da. Lepo je i na planinama u Srbiji, na Zlatiboru, Kopaoniku, možda na Goču. Znam. To isto može biti lepo. Ja ne bavim se skijanjem, ili kako se zove? Tačno. Ja se ne bavim skijanjem. Ja se ne bavim skijanjem, mrzim sneg, mrzim zimski sportovi. Zimske sportove? Ne volim, ne mogu da gledam na sneg. Da, ja se skroz slažem s tobom i ja uopšte ne skijam. Mi imamo apartman na Kopaoniku, ali njega iznajmljujemo i nikad ne idem tamo zimi. Samo avgusta. Tamo idem samo avgusta. Ja mislim, ja mogu da idem tamo zimi, ali ja sednem u stolicu, pijem, ne znam, čaj vino, ili vino, kafu. grejano, da. Da, idem na termalni istoki. Izvor, misliš? Termalni izvor, Spa centar ili neki džakuzi ili nešto. I posle toga idem da spavam. Da, I to je odlični vikend bez skijanja. Jeste, slažem se. Jedem puno. Da, naravno, pogotovo na Zlatiboru, ja tamo mnogo volim njihovu hranu. Postoji nešto što se zove komplet lepinja. Ja ne znam šta je to komplet to je neki hleb? Jeste hleb, odnosno lepinja, ali neka posebno napravljena baš tamo u tom kraju, zapadnom kraju Srbije, Zlatiboru. Znam da ide jaje unutra i mislim da ide nešto što mi zovemo moča. A šta je to? To je mast koja ostane nakon što ispečeš svinju ili prase i ostane ono ulje, odnosno mast u tečnom obliku. To zovemo moča. Zvuči dobro. Da, dosta je masno i kalorično, ali je preukusno.
Mhm. Da, To zvuči nije zdravo, ali zvuči ukusno. nezdravo. Tačno. Možda ti treba više kalorija kad si, znaš, Naravno, u planini, naravno. na Mhm. planini. Da, da, Ja slažem se. da. Ali da, ja se skoro slažem s tobom. Takav vikend kao što si ti opisala je jedino interesantan za mene zimi. Mada iskreno ja ne volim ni da vozim tamo zimi. Komplikovano je zbog Mhm. snega, teško je. Tako da uopšte ja bih skroz to Ali hvala Bogu izbjegao. da zima u Srbiji nije duga, Da, ona možda 2 dana i to je to. da, da. I snega realno i nema po gradovima, možda samo na planinama. Da, ali u Stvarno. Beogradu mi smo imali sneg možda 3 dana. Da, vrlo kratko, da. Da, isto je ovdje bilo 3 dana. Mislim da deca ne mogu lepo ni da se igraju. Taman možda jedan dan uzmu, naprave Oni sneška mogu da beliće i igraju, ali nešto. 3 dana i to je Da, to. tačno, jako kratko. Da, to me isto ljudi pitaju, znaš, da li je to uvek tako, da li je to samo ove godine, prošle godine mislim da isto uopšte nije bilo ili vrlo malo. I mislim da se to promenilo, znaš, u stvari siguran sam, jer kad sam ja bio mali, kad sam ja išao u osnovnu školu, pa možda čak i srednju, bilo je snega duže. Mhm. A, Januara, da, februara, da, bilo ja mislim i mjesec dana, to nije februar. dobro. Pa možda, ali bilo je okej, znaš, bilo je balansirano, interesantno, bilo je malo duže taj period gdje si Mhm. mogao i da uživaš u snegu i da se igraš i da se deca sankaju i tako. Sad je to baš kratko ili kraće. Mhm. Ali da li znaš da u Moskvi mi imamo sneg od, mislim, početka novembra do kraja juna? Do kraja juna? Da, da, to Wow. je normalna situacija kad pada sneg, na primjer, u maju, a Mm, poslije u junu. wow. Wow. To je stvarno dug period. Duga sezona To je snega. dug Predug. period, da. Da. U suštini većina godine je snežna Da. u Moskvi. Ali leti Moskva je prelepa, ali Da. kad je jesen, Mhm. ne, nažalost ne. Da, razumem. Da, ova klima ovdje je definitivno blaža. Da, naravno. Da. Ali, da, mislim da ljudi vole Moskvu u svakom slučaju, znaš, bilo kada, jer je Ne, Moskva lep Moskva grad. je lepi grad i arhitektura je lepa, također hrana je lepa, ali vreme nije lepo. Da. Da, definitivno, da, razumem. Možda kao i veći deo Rusije, bar taj severni deo, ne znam kako je u južnom Sankt delu. Peterburg, u južnom Da, delu vreme je manje više ok, da. ali na severu teško. Na primjer, Sankt Peterburg, on se Mhm, nalazi na severu da. Rusije i to je prelepi grad i sve je super i Sankt Peterburg je kako se zove glavni grad, kao capital, Da, glavni grad, da. glavni grad za hranu u Ok. Rusiji. Ruski glavni grad hrane. Mhm. Da. I oni imaju puno restorana, Mhm. kafića, kafe i tako dalje i sve je super. A ovdje mnogi ljudi iz Sankt Peterburga Mhm. su otvorili Svoje restorane? svoje Da, restorane i oni su lepi. da, super. Da. Ali u Sankt Peterburgu sve je super, a vreme je loše. Da, nažalost, oni su čak i blizu okeana, imaju puno, možda velika je vlažnost vazduha, Da. kiše, verovatno, Mhm. nisam siguran, ali tako izgleda kao. Kad kiša ne pada, pada sneg. Da, da. Sve ti je jasno da kad opišeš vreme nekog grada, onda ti je Mhm. jasno da nije dobro
kad ne pada kiša, pada sneg, da. To je istina. Da, Da, nažalost. Da. Pa da, zato je ljudima, da kažem, olakšanje ova klima i ljudi koji idu i u Crnu Goru, da, ima puno ljudi koji su se preselili u Crnu Goru, njima je isto super. Možda i pretoplo. Neki ljudi, neki Rusi mi kažu pretoplo je da leti stvarno bude, ne znam, 40 plus. Da, znam. Ali za mene to je odlično. Ja volim vruće. Da. Vruće. I mi živimo blizu Ada Ciganlije. Blizu Da li Ade zna- Ciganlije, da. Da li znaš šta je Ada Ciganlije? Znam, da, bio sam, da. Da, i leti mi smo bili tamo svaki dan Mhm. i moja čerka voli da pliva to ja ne znam šta je to je jezero neko. To je Pa- Veštačko jezero. Pa da, možda je u stvari jeste vezano za reku. Jer Ada je kao ostrvo, rečno ostrvo. Da, to je kao mali kako se zove? Malo ostrvo. Ostrvo, Da. da, i tamo kad je vruće, super. Da, možeš lepo da se rashladiš tamo. Mhm. Da, sigurno. Malo je drugačije kad se pliva u reci ili u takvoj vrsti, da kažem, vode, ali je sigurno prija leti. Mhm. Da. Postoji u tom možda delu istočno kad kreneš, postoji Srebrno jezero koje nije daleko od Beograda. Ja sam vidjela, da, Srebrno jezero. Da, to isto lepo leti, možda možete tamo ponekad otići. Da, Da, mislim da. to je, Ja volim naziv Srebrno jezero. da, nekako toliko puno ima refleksije možda i odsjaja kad je sunčano od sunčevih zraka, pa tako izgleda. Možda, da. Mhm. Da. Ali ja se plašem sve stvari koje žive u jezeru i u moru. Da, razumem. Da, ponekad je nezgodno ako razmišljaš o tome. Možete uhvatiti neka mala panika. Da. More je bar nekako bistro, pa možeš manje više vidjeti oko sebe. A u jezeru i u reci nekako imaš još manje preglednosti, ne znaš što se dešava oko tebe. Da. I ljudi uvijek svašta pričaju. Da, blizu Niša postoji jedno veštačko jezero, Bovansko jezero. I Nisam nikad čula, da li to je veliko jezero ili ne? nije nešto poznato. Mislim, možda za celu Srbiju nije poznato, ovdje lokalno je definitivno poznato, ali nije nešto previše popularno. Uglavnom, znaš, tu kažu da baš ispred brane je dubina i do 60 metara, možda i više. I, ljudi vole da idu tu na pecanje. A šta je pecanje? Kao ribolov. Da, razumem. I kažu da tu postoje ribe koje su ogromne, ne znam, možda i po 2 metra dugački somovi i tako dalje. Ne znam da li su to samo, znaš, kao priče ili je istina. Možda priče. Možda samo priče, To je da. kao, kako se zove, Loch Ness Monster. Da, kao Loch Ness Monster, da. Da, moguće. Ali je definitivno nekako malo, kako da kažem, nije nekako lep osjećaj jer ima virova u jezeru i da, nije lepo kao na moru. No, ja mislim jezero je također lepo, ali to je kao druga stvar. Da, druga vrsta, naravno, druga nije vrsta. uporediva veličina, da, nije isto. Tačno.
da, lepo je naravno, lepo je i na reci, postoji mnogo lepa plaža u jednom gradu, to je baš mali grad, skroz na istoku Srbije, na granici sa Rumunijom. Tu bukvalno je kraj Srbije, da kažem, i onda ide Dunav i s druge strane Dunava je Rumunija. Grad se zove Kladovo. Kladovo, to je bliz Golubca. Mislim da jeste, to je sve u tom delu. Da. U Kladovu imaju mnogo lepu plažu, ja tamo imam rođake i onda idem leti u Kladovo i imaju baš lepu plažu na Dunavu i tamo se kupamo, uvek plivamo. Super je. Da. Lepe plaže su također u Novom Sadu. Da? Da, za to Oni nisam su znao. lepi. Ja sam bila lepe su. Da, ja sam bila tamo ovom letom. Ovog leta? Ovog leta i ja sam bila iznenađena da plaža izgleda kao, ne znam, night club. Stvarno, kao noćni klub? Da, kao noćni klub i ja sam bila iznenađena također zato što oni nisu bili prljave, oni su bili čisti. Čiste su? Čiste, bile su da. čiste plaže? Da, to je sjajno. To je baš lepo. Ja baš odavno nisam bio u Novom Sadu. Nikad nisam bio na tim plažama. No, ja mogu da preporučim. Da, hvala ti. I hvala ti puno što si pričala sa mnom. Hvala ti puno što ti si pričao sa mnom. Želim ti laku noć. Da, laku noć. Da. Uživaj. Da, hvala također. Sve najbolje. Da, sve najbolje. Vidimo se. Ćao, čao. Ćao, pozdrav.